Osmi Šekspir festival u Vili Stanković Čortanovcima otvorit će 2. jula tragedija Hamleta čuvenog Pitera Bruka u izvođenju francuskog teatra. I taj jedinstveni međunarodni festival, čiji program čine savremene svetske produkcije Šekspirovih dela, ove godine trajeće od 6. jula i predstavit će pozorišne predstave iz Francuske, Italije, Makedonije i iz Srbije. Naravno. E, koje ćemo Šekspirove komade gledati u predivnoj prirodi Čortanovaca? O tome ćemo ovoga jutra sa osnivačem i direktorom festivala. Mi volimo da ga najavimo kao reditelja Nikitu Milivojevića. On je gost Uranka. Dobro jutro i dobrodošli. Dakle, od 2. do 6. jula. Je li to kratko? Pa jest. Jeste. Ali situacija je takva da i naš festival je doživeo razne onako promene. Do zadnjeg trenutka su, u stvari je trebao biti mnogo duži, bile neke dve predstave više na repertuaru. Ali evo, vi ste malo čas u ovom prilogu pričali toliko o koroni i o svemu, a korona su uvukla i u redove ovih naših trupa koje su trebale da dođu. Šta je, neko pozitivan, jel? Tako je, tako je. Dve trupe nisu mogle da dođu i onda ćemo mi jednu od tih predstava ipak spasiti. Ona će se igrati u oktobru mesecu. Tako da ćemo nekako prolongirati, nastaviti festival i na jesen, što nije tako ni loše. Pa nije loše. To da i nastavimo kao neku praksu. Znate zašto? Zato što što duže pričamo i što više pričamo o tome da nešto što je trebalo da se održi sada, se pomera na jesen, znači da se nadamo toj normalnoj jeseni u smislu umetničkog života. Tako da to zvuči dobro. Da, s te strane zvuči dobro, a nekako iz pozicije festivala ja sam stalno razmišljao kako napraviti jedan mali pomak u konceptu festivala, jer mi često imamo situaciju da recimo imamo izvanrednu predstavu, ali ona ne može da se igra na otvorenom. A naš glavni adut je otvoreni prostor. Vila Stanković je predivan ambijent i naravno da zovemo predstave koje mogu da se smeste u taj ambijent. Ali ponekad vam je žao, jer neka predstava zaslužuje zaista da se vidi, ali njen pravi ambijent je zatvoreni prostor. I obično se misli kada se organizuje nešto van velikih gradova da vi u stvari pozivate lokalno stanovništvo da dođe. Ali ne. Kako i kome je sve poziv upućen, a šta vam iskustvo govori, ko najčešće dolazi? To je ovako veliko iznenađenje i za mene, jer mi imamo, ja sam malo na tim društvenim mrežama, ali mi prenose ovi ljudi koji prate festival i vode ga na društvenim mrežama, koji su deo našeg tima. Praktično mi imamo na mailovima neprestano pozive od Subotice do Niša. Sad zamislite, neko dođe iz Niša i provede tu par dana, smeste se, organizuju i provede tu par dana samo zbog festivala. Ovo govorim konkretno, znam ljude koji svake godine se javljaju, mi smo oni iz Niša. Pa dobro, što to je baš lepo. Onda smo se upoznali, naravno. Ali samo mi recite, je li sve ima organizovano u smislu smeštaja nekog programa mimo festivala? Da. Kako funkcioniše? To je malo mesto, poprilično. Da, naravno, sad ne treba zaboraviti da u stvari masa tog lokalnog stanovništva zaista su redovni gosti festivala. Okay, naravno, znači, govorim, to se podrazumeva da, nekako. Da. Ali praktično mi organizujemo prevoz Beograd-Novi Sad. Znači, publika iz Novog Sada i Beograda dolazi organizovanim prevozom na festival. A oko smeštaja, to je jedan onako komplikovan mehanizam. Festival jeste komplikovan mehanizam. Kako da ugostite strane trupe, kako da im obezbedite neki sadržaj koji neće biti odigrajte predstavu i hvala, doviđenja. Tako da se to razvija svake godine. Ja pokušam u stvari da napravim nešto što sam video u Globu u Londonu, gde ta vrsta turističke atrakcije je zaista ljudima na neki način važna. I ta Vila Stanković i Čortanovci, oni mogu biti jedno atraktivno turističko mesto. Ali kad kažem da je... A što nisu? Pa treba raditi kontinuirano. Zato što svako ko je to video, i ko nije bio, ko je video na snimcima, na fotografijama, kaže, pa ovo je raj, bajka, stvarno predivno izgleda. Ali mi se čini da, kao mi opet se vraćamo, ja celog jutra pričam o tome, da mi se čini da mi ne razumemo dovoljno kakva nam je zemlja, niti njena istorija, niti uopšte lepote koje ima Srbija, nego onako malo
Malo stidljivi smo nešto tu. Pa jeste. Pa recimo ja kad pokušam ovde godinama da napravim jedan mali pomak u smislu da napravim to razigranijim mestom, ili otvorim još jednu malu scenu, unesem tu neke sadržaje koji možda bi bili, siguran sam u stvari da bi bili jako zanimljivi za publiku, a onda dođe Zavod za zaštitu spomenika i praktično ne smemo da pipnemo ništa. A mi naravno nećemo tu ništa rušiti, zidati, naziđivati, nego ćemo samo tu, tih nedelju, 5 dana koliko smo tu, napraviti neku atrakciju, sve počistiti i skloniti se. Ali ne može. Pa, valjda će jednog dana moći, ja ću biti tvrdoglav. Ne, ali ne može. Ali ne može sada. Dobro. E, a da pričamo malo o programu. Dakle, ako festival otvara Francusko pozorište sa predstavom tragedija Hamleta, najavljajući festival ste rekli da smo posle godinu dana ponovo u igri, ali ja moram da vam priznam da sam ja potpuno i zaboravila da je taj festival prošle godine bio održan. Nekako ste izgleda upali u taj kratki period kad je moglo. Imali smo sreće, upali smo u taj kratki period i naravno nismo mogli da zovemo inostrane trupe, niko sveta nije mogao da dođe. I onda smo mi odlučili da napravimo festival domaćih predstava, po Šekspiru naravno, i isključivo komedije. Hteli smo da igramo samo komedije i da vratimo nekako osmeh na lice, nešto pozitivno. Jeste uspeli prošle godine. Jesmo i to je bilo opet jedan dobar znak za mene kako dalje da razvijam festival, sa kojim konceptom. No, nešto drugo sada. I onda, u stvari, ove godine imate šta? E sad, ove godine stranci neki mogu, neki ne mogu da dođu, ali ovi koji mogu, evo, desi se, festival je tako jedna kombinatorika. Desilo se nešto potpuno neverovatno, da tri izuzetno jaka Šekspirova naslova, to retko kad imamo, su ove godine na repertoaru. I to su Hamlet, Macbeth, Coriolan. Onako, baš zvučno. Ni manje ni više, ova adaptacija Petera Brooka, on svog Hamleta zove tragedija Hamlet. Za mene lično Peter Brook je najznačajnija pozorična ličnost 20. veka. I svaki put kad mogu nešto kažem, pozovem se na Petera Brooka, čak nam je uputio jedno pismo za otvaranje festivala. Ja sam vrlo ponosan na to. Jer to je neki lični kontakt koji mislim da je za pozorišnog čoveka jako važan. E sad ova njegova adaptacija, on je 2-3 puta radio Hamleta po svojoj adaptaciji, a sad to radi jedan mladi reditelj. Pretpostavljam da je presrećan što je dobio prava da koristi adaptaciju Petera Brooka. I drago mi je da jedna takva predstava, mi nismo imali priliku da vidimo taj senzibilitet pozorišta Petera Brooka. To je jedan minimalistički teatar, gde sve se odigrava onako, rekli bi, tako pojednostavljeno. 8 glumaca igra 16 likova. Dobro. I to tako brzo. A u stvari je lepota u čemu? Lepota je u tome, za mene kao pozorišnog čoveka, lepota je vidjeti u stvari šta je Peter Brook zadržao u Hamletu, šta je izbacio, šta je prekomponovao, kako ga je on organizovao i napravio toga šta on vidi u Hamletu. Jer nije sve jednako važno. A u stvari onda, da li će vam neko reći pa to je stvar ukusa, zato što se možda meni to kako Peter Brook to vidi ne dopada? Naravno, naravno. Slažem se potpuno. Ali je istovremeno zanimljiv pogled reditelja koji je, čije ime je vezano sa Šekspira, koji je nekim inovativnim pristupima zaista načinio od Šekspira našeg savremenika. Dobro, a sad imam jedno potpuno, možda je potpuno banalno pitanje. A kako publika te inostrane predstave prati? Imamo subtitle. Jel imate subtitle? Naravno, naravno. Mi smo ozbiljno festival. Pa ne, razmišljam, zato što sam to videla da se radi svugde u svetu, ali prosto razmišljam, rekom, ko zna možda. Ne, mi imamo ceo jedan zaista ozbiljan tim mladih ljudi. I nas nešto, u srednjim godinama. Nas nešto malo stariji. Dobro, a to znači, to izgleda tako što imate scenu, pa onda šta, imate iznad ili gde? Iznad je taj... Pošto naša pozornica je u stvari jedan divan zamak u malom. Videli smo, to sve vreme idu te fotografije. Onda, jeli na zidu, koji je onako idealan za to, ide subtitle. I taj prevod je vrlo važan, jeli ne moramo svi da znamo sve komade i priče i na kraju krajeva... Zato vas i pitam. Da, ljudi prate to. Recite mi, šta mislite, odnosno, interesuje me vaše mišljenje, koji Šekspirov komad bi najbolje opisao današnje vreme u Srbiji? Vreme u kojem danas živimo? Ili ne postoji, prosto ni jedan?
ovo postoji, kako da ne. Bilo bi nemoguće, ne, postoje mnogi. Sad zavisi iz kog ugla vi bi nešto sada gledali, šta bi vi onako izvukli kao svoj adut. Jer čitanje jednog komada u velikoj meri zavisi od vaše, šta vi vidite u tom komadu. Praktično svaki... Pa dobro, evo, zato sam vas i pitala za vas. Pa recimo, ovaj, ja bi recimo to video kao zimsku bajku. Možda iznenađenje, ali jer taj komad još uvijek nismo imali na repertoaru. Dobro, a zašto? Zato što u tim posljednjim komadima Šekspira dešava se nešto potpuno neverovatno. Ovaj, sve je na ivici mogućeg i nemogućeg. Mm-hmm. Stvarnog i nestvarnog. Dešavaju se stvari koje u stvarnom životu nisu moguće. I to je tako, jeli, zato se zove zimska bajka. Na izgled bajkovit komad, a istovremeno na samoj granici da to što gledate se plašite da je stvarno. Vrlo i duhovit i zabavan i oštar komad. Naravno, svi bi očekivali da se kaže Macbeth ili ne znam šta. Pa da, ne, jasno, evo, da. Evo da vas iznenadim. Ovaj, Koriolan, koji dolazi iz Makedonije, je, on nije na listi omiljenih Šekspirovih komada ni kod kritike, ni kod reditelja. Retko se igra. Ja sam srećan što ove godine po prvi put ga igramo. Mm-hmm. Mi smo imali do sada jedno oko 20 i više Šekspirovih naslova, ali nikad Koriolana. I to radi moj kolega Andraš Urban. Radio je u Bitolju, u Makedoniji. Mm-hmm. Isto prevodimo ovaj tekst. Ovaj, to je recimo tekst koji isto je zaista... Ja imam utisak da znam zašto ga je on radio. Zašto je odlučio da radi. On ga radi naravno na svoj način. Dobro. Ali sam siguran da to ima veze sa našom stvarnošću i da on donosi jednu predstavu koja je njemu bila u ovom trenutku intrigantna. A kakva nam je stvarnost? Pa evo, ovakva kako pričate celo ovo jutro. Mislim, takva je. Nije crno i bela, nego je ovaj, sva u nekim čudnim nijansama i... Ovaj, ali nije li tako... Kažem? Da, ali nije li tako, mislim... I u Šekspirovo vreme bilo. Možda još i gore. Da, naravno. Vidite, mislim, niko ne živi sad u nekom, nekoj bajici, jeli? Mm-hmm. Ceo svet se malo ovaj, okrenuo na glavačke. Šekspir je inspiraciju za svoje komade tražio na engleskim ulicama. On je u svojoj stvarnosti i svom iskustvu govorio, mada je govorio o Rimu i Rimljanima. Mm-hmm. Jeli? Radi se o tome. I mi učitavamo ono što možemo da učitamo u svojoj stvarnosti. Ovaj, da ne zaboravim, jedna predstava koju bi ja onako posebno stavio, desilo se sasvim slučajno da će biti u oktobru, na jesen, to je ta što smo i pomerili, Macbeth, to je predstava koju onako prosto morate da vidite. Ovaj, znači biti na istoj lokaciji? Ne, u Srpskom narodnom pozorištu. To je ta predstava koju smo izmestili, ljudi zbog bolesti nisu mogli da dođu, ali... Ne, jedna predstava koju ne zaboravite lako. A čija je produkcija? To je italijanska predstava, reditelj Aleksandro Sera. I ona je, rađen je Macbeth, ali jedan Macbeth sa Sardinije. Sa jednom mitologijom, običajima, mentalitetom Sardinije. To je prosto neverovatno. To je toliko žestoka, toliko moderno mišljenja, jednostavna, ali vizuelno fascinantna predstava. Ajde, pa dobro, ali ima vremena do tad. Pričat ćemo. Da. Ovo sad je aktualno. Dakle, od petka pa do 6. jula traje festival koji je osnovan još 2012. godine posle vaše premijere, odnosno posle premijere vaše predstave Henry VI u Globe Teatru u Londonu i uspešno to funkcioniše. Čak ste imali sreće da i prošle godine ga imate, da. Nije... Nije bilo za mnogo festivala takva sreća, tako da želim vam mnogo radosti i uspeha i neka živi pozorište i neka kulturna scena u Srbiji, jer sve drugo je trenutno aktuelnije, nekako mi se čini, od onoga što volimo, razumemo. Što... Da, moglo bi se i tako reći. Ja sam sigurno ovaj navijač svega ovoga što može da nam kulturna scena ponudi. Ovaj, mi smo čak ove godine, videli ste, obukli na našem plakatu, podmladili i obukli Šekspira u jedan fudbalski dres.
sa brojem 8. Onako čini nam se to jedna duhovita dosetka da eto, ponovo smo i mi se vratili na naš pozorišni teren i nekako se kao i ovi fudbaleri beskrajno radujemo tome, pa da, sad neka utakmica traje. Da, i mi se radujemo kao publika. Hvala vam puno. Hvala vam mnogo na gostovanju.